Dobroveče ljudi, večeras imamo DM haul i Pepco haul. Naravno, ovaj video je namenjen isključivo onima koji vole da gledaju haulove. Ukoliko ne volite, jednostavno preskočite. To je to. Bila sam u Pepku, u DM-u, kupila neke sitnice i sada ću vam pokazati. Za DM ću vam okvirno reći cene jer nisam tačno sigurna, a za Pepku ću vam tačno reći. Uzela sam ove Baby Love pelene, sedmicu, koristimo ih jako dugo, dobre su, povoljne su, one su bile nekde oko 750-800 dinara, tako da to je to što se tiče ovih pelena. Uzela sam ovako, ovo sredstvo za izbeljivanje veša, Oxy Power, bilo je nekde oko 400 dinara. Ovo je osveživač za toalet, dva komada, negde oko 170 dinara. Njihovo tečno abrazivno sredstvo sa mirisom limuna, također ga već dugo koristim i zadovoljna sam. Bilo je negde oko, ne znam tačno, 150 ili 200 dinara, tu negde. I uzela sam ovaj gel za kosu, gel je bio 170 dinara. To je što se tiče DM-a. Prelazimo na Pepco, naravno, nazuvice, ide leto. Ja nosim njihove nazuvice i zadovoljna sam. Ove su 4 para za 300 dinara, par vam dođe 75 dinara, crne su. I također u sivoj boji, isto 300 dinara, 4 para. Također, bilo mi je potrebno nešto za prolećno čišćenje i imala sam neki mop kojim nešto nisam bila zadovoljna pa sam htjela da promenim, tako da sam uzela ovaj mop u Pepku i baš jedva čekam da probam. Ovako, kod njih se kupuje sve posebno. Ovaj donji deo je 350 dinara, ova drška je 120 dinara i kofa je 350 dinara. Jedva čekam da probam i eto, javit ću utiske ukoliko nekog zanima. Mada, mop kao mop, pretpostavljam da će biti dobro. Hvala vam svima na gledanju i naravno očekujte još holova iz Pepka, DM-a i naravno još nekih radnji koje ja jako volim. Uvijek ću to podeliti sa vama. Hvala svima na gledanju.